svetom vladaju veštice, vešci, prozorljivi neki vračevi. Kako otkrivamo da su oni vračevi i prozorljivi? Evo najavljuju da će doći na jesen neki novi virus. Ne zaboravite da ni ovaj što se do sada bio dve godine, naučnici nisu mogli da identifikuju. Ali neko najavljuje da dolazi novi koji će napadati ljude mlađe od 40 godina. Bože, Bože, pa to nauka ne može da ustanovi. To samo neki prozorljivi koji bacaju pasulj, kamenčiće, gledaju koske, mogu da pogode. Prema tome, vidite ko vlada zapadom. Veštice i vešci. A bio je dobar lek nekada za veštice. Spaljivanjem. I mogu da vam kažem, bio je vrlo uspešan taj lek.